Šta je rekla, ja da sam bug, ja bi pekla svinje. Šta je rekla, ne razumijem. E, ovo je fake. Nije fake. Ko je to? To sam ja. Hajde, udari dva puta u glavu. U sto. Dobro je da nije neki fake. Okej, brate, ajde, hoćeš neki trik da mi pokažeš? Hoću, brate. Ajde, ajde, imamo, sad ćemo ga ljudi provaliti 100%, ajde. Ajde, znači, izabereš mi kartu, može recimo ova odšenja. Neću to, neću to, nemoj ti da mi govoriš koju ću ja kartu. Okej. Nije okej. Teraj dalje. Hoću prvu kartu. Ovu? Da. Dobro, znači evo, pitanje je 9 kapita. A što si pokazao, brate, svima? Pa, buši, sad, reci mi isto. Ala, fake ovaj nešto. Isto. O ne, to ću da kažem uskoro! Čekaj. Što ti mene siliš, da kad ću ja reći stop? Stop! Ne ta, nego sljedeća! Stop! Ok, evo, devet kapitke ide ovako, to je dobro. Sad, gledaj. Evo, ću još malo ovako. Da presječemo špil za svaki slučaj, da ne bilo nešto. E sad, ne znam koliko vidiš, ali jedna karta ti postane glava. Kako nisam pratio gde ti je, šta si radio? Dobro, postane plava i šta je ona kao devetka? Nije, devetka pika. Pa dobro, ajde nisam mogao da postavit ću devetku piku sa strane. I sad, evo malo još da promišljam za svaki slučaj. You like to stream, ajmo nosaka. Reci mi ponovno nije stop. Još! Pa ne uče. Stop! Tu. Dobro. Znači, evo, izvuko si. Nije desetka, džaba, jebeš ti te karte. Puh, nije desetka. Čekaj, evo. Stavit ću ga tu nazad u sredinu. I sad on je postao plav 100%, isto kao što je postala ova devetka. Vidio sam da nešto valjaš. Ne. Dobro, da, ajde. Nije u sredini. Nije u sredini, dobro. Ostavi to. Ala, lažeš, jebem te usta, glupa. Čekaj, izvini, uzmi to k, uzmi taj k, kralja tog. I uzmi ga ovako ga malo prošetaj ko... Malo još ga. Probaj da vidim da li nešto mutiš. Ne, evo ništa s njima. Jebo, mamu, kako on ovo uradio? Svaka čast, brato, svaka čast. Ništa. Hoćeš još nešto da vidiš, ono? Ajme, slušaj ovako. Želeo bih da mi pokažeš tvoj najbolji trik. Znači, najbolji trik koji imaš. Da ti pokažem najbolji trik koji imam. Koji je po tebi najbolji trik odradi na meni, ajde. Dobro, znači, sad, za taj trik, sad, ajde, za taj trik trebaju mi 4 asa. Znači, sad ću ih ja izvojiti špila. Hoćeš ih na... Opa. Ja znam, jesi li vidio, ali evo ti jedan. Ko si ti bog, a još? Ovo ljudi nevrovatno. Ala, lažiš? To je iz rukava? Nije iz rukava, evo na sve... Aj, slušaj, mogu nešto da te pitam, ali možda ćeš se naljutit na mene. Pitaj slobodno. Da li možeš da skineš duks? Mogu, evo. Kako je ovo moguće? Dobro, tri jasa. Sad ću, evo sad ide i... Četvrti. Oj bog, ovo se jednom rađa. Kako? Samo pitam kako. Aj, molim te, slušaj, daću ti pare koliko hoćeš, samo mi reci kako si to uradio. Sad je bio mađančar da otkrivam trikove. Aj, molim te, kako si to uradio, jebo mam? Sad, ti stvarno misliš da će otkrivat neke trikove pod... Dobro, znam, šalim se, šalim. Izvini, šalim se, ajde. Ajde. Četiri kjecu, jebo. Sad... I nešto ja da te pitam, jel može? No. Jel možeš 4 kralja da izdvojiš?
sad, to si ga ono slomio. Dobro, ajde, nećemo, ajde, 4 keta si izvadi, ajde, dobro, ajde. E sad, da li želiš da koristim 4, ovo sva 4 ili samo 2? Kako god hoćeš, meni še, ovo je psihološko pitanje, 4. I biraš koji god hoćeš, tako ti se je. Oću srce crveno. Dobro. I samo nju oću. A pa moraš ili 2 ili sva 4? Šta znači... je pametniji ljudi, ajde pišite u komentare, 2 ili 4? Ajde. I! Ajde daj mi špil, pokaži mi karte. Što su različite? Nije, ti si promijenio tamo nešto. Nisam ništa promijenio. Dobro, okej, okay, izvini, ajde. Oću dva, srce i pik. Pošteno, dobro. Neka ovoga budu tu sa strane. E sad, sad ponovno ćeš izabrat kartu, ajde sad, pošto očigledno misliš da ja varam nešto o onom ljudi, sad ćeš mi reći broj na koju kartu hoćeš. Ajde, 69, ali, ima? A nema 69 karta po špilu. Dobro, koliko ima karata? 53, mislim. 53, 53, brzo, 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 53, gledam ti u oči da vidim da li varaš. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Da, da se zaboravio. Izvojio sam džokere i nemao sam dva četiri asa, znaš. Dobro, okej, okay, ajde opet. A može onda ova? Ne može ta. Dobro, dobro, pitan. Ne može! Okej, okay, znači, daj mi... Ajde ti govori pa ću ti ja reći stop. Dobro. Stop! Da, da, da. Dobro. E sad, ja bih volim pokazati tu kartu, znači ja neću gledat, jer je karta, koja je karta. A sad, ne znam koliko ti meni vjeruješ, jer... Ne verujem ti ništa, nulje... ništa ti ne verujem, ništa, ništa. Dobro, znači recimo kod Nuni, Nuni mi vjeruo. Ma koji Nuni? Dobro, sad, Nuni, bio sam nam kod Nuni, ovaj isto. Da. Okej, okay, sad. Ako se na njemu ovako vidiš, vidiš radi mikrofon tu. Dobro. Okej, okay. Ne gledam koja je karta. Jesi zakon ti? Spusti, spusti brzo, vidjet ćeš, spusti brzo, da. Okej, okay. Sad. Možda na drugi monitor vidiš. Jel imaš drugi monitor? Ne, imam. 100%. Imam projektor, ali... Eto. Aj opet, aj zaberi mi drugu kartu i okreni se iza. Karta se okreni iza. Okreniš glavu tamo kod Grigija. A ne mogu se nagnuti, okrenim glavu, tak. Daj mi drugu kartu, neću kralja. Dobro. E, može, brati, sjebao me. Stop! Da? Da, ajde, okreni glavu tamo. O, ne znam, ćeš vidjet. Vidjet ću, ajde, samo okreni glavu i daj mi. Tako, bravo. Ja dobro uzimam. Dobro je, dobro, pokaži samo brzo. Šta je ovo, ne vidim. Dobro, dobro, spusti brzo, spusti brzo. Okej. Okay. Znači... Ljudi, najbolji trik pokazuje. Evo, stavit ću... kartu do negdje u sredinu. Možda je vidio u pičku materinu. Dobro. Evo, sad ću još malo da promišljam. Bravo. Lepo meša karte, brate, ko blackjackovi. E sad... A što si izvodio kečeve, to mi nije jasno. Sad ćeš vidjeti zašto. Okay. Izvodio sam sva četiri, pa ono se šedio. Zvim. Evo tako, sad. Dobro. Gledaj asa pika, pažljivo. Nemoj da trepneš, on će sad da nestane, 100%. Isi spreman. Okreni tu prvu kartu.
Whether us heads. Znači, evo. Ti pokažem, evo. Mislim da se skužim nešto, ali dobro. Gledaj sad, vidiš, ne mogu tu nigdje ovako u sredini, evo sad ovako pokažem karte, može. Dobro. E sad, vidjet ćeš da nema ni Asa Herca nigdje. Isto, a bio je na vrhu, da? Da. E sad, ako se ne varam, ako bolje pogledaš, tu su ova dva Asa. Dobro je to na karte. Kako, brate? Ljudi, ajmo svi srce za brata, ovo je stvarno nevjerojatno. Pa da li je moguće ovo? Čekaj, svi su zaredom bili spojeni. Što? Pa, jebo mamu, svaka čast. A ga slavio sad ima kretanje. Lajte ljudi, stream, svaka čast za brata srce, stvarno, ovaj dečko zaslužuje. Brate, jel imaš posla od toga? Imaš nastupe? Apsolutno ništa. Nemoj se bavati! Molim? Moj drug golub jebote radi s kartama, ima svaki dan posao. Kako ti nemaš jebote? Pa imam 14 godina. Ajde, da te reklamiramo malo. Daj Instagram, ajde. Daj nešto jebote led. Ljudi, dobar je, dobar je mali, 14 godina ima kida, brate, nije loš. Daj Instagram brzo da te izreklamiram. Znači, na Instagramu nema ništa. Govorim sam se ja sa mojim jednim friendovima da ćemo snimiti nešto. Znači, dovolj su nešto sa vrednojima da ćemo snimiti nije ako Bog dam. Da će Bog, valjda. Vidjet ćemo. E sad, evo da ne ispadne sad, da apsolutno ovako odem sad iz vese, sad ću ti pokazati jedan jako lagan. Aj, požuri, požuri samo što hoće ljudi i devojke i ono, ajde, požuri samo, sorry. Pošteno, pošteno. Ajde, znači, opet mi treba izabrat kartu, ajde sad mi reci neki mani broj, jer sam mi se ne zapravo. Može, može, trojka. Dobro, sad, nadam se da mi sad stvarno vjeruješ da mi... Verujem, sad sam nuni, ajde. Ajde, znači... Dobro, verujem, dobro. Sad, ako stavimo ovako tu u sredinu... Dobro. E sad... Hvala se, Fanci. Ta karta je sad negdje tu u sredini, jel tako? Dobro, da. Sada je mogu kroz cijeli špil proći i okrenuti ovako. Ili okrenuti cijeli špil. Je, i ona će kao biti, desetka. Krenuti samo jednu kartu. Dobro, ovaj lagan trik, ali svaka čast nema šta. Da, to je lagan trik. Ja bio hitro. Ništa, legendo! Da. Svaka čast, brate, eto ljudi, zapratite si Jozu 1-2-2-2-3. To je to, ništa, brate moje, svaka čast, pa se mi čujemo. Ajde. E, stvarno, sve najbolje, brate, kidaš, dobar si za početak, nije loš. Hvala. Uživaj, brate, čujemo se. Ajde, čujemo. Ljudi, nije loš, brate, ali, znaš kako, ja sam mu tražio da okrene kartu, on je okrenuo dvije, tri karte, to mi se nije svidilo.